Voliš hleba? Čim stigne na ljuljašku, hoće da jede po malo hleba. Evo. Kad poželi sam mu stavila, želim malo hleba. Hleba. Voliš hleba? Ali ima tu nešto da se pritisne. Spremni smo? Ciljaš? Ali i u tvoj kameri može da se prebaci u ekran. Može. A ćemo tu sliku da bacimo u ekran. Ali tu ima i da se izrišete tako. Sve ima i kućera. Vidiš što jede hleb, čoveče?